Zdravo svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Ovaj make-up look je idealan za bilo koju svečanu priliku u stvari, ali sam ga namenila za mature. Dakle, nazvat ćemo ga pro make-up, ovo će biti maturska šminka i pokazat ću vam jedan mali trik. Tako da, ako vas zanima, ostanite sa mnom do kraja videa. Krećemo. Dakle, ja vam preporučujem da veče pre napravite neku maskicu koja će vam u mnogome pomoći po tome što će vam omekšati kožu i koža će vam biti sjajnija i mnogo elastičnija zapravo sutra dan za šminku. Moja omiljena je ova od L'Oreala. Nakon toga, pre nego što krenete da se šminkate, obavezno jedna hidratantna kremica, ovo je moja omiljena, dakle po celom licu i ne zaboravite vrat. Nakon toga sam nanela MAC-ov ovaj strob krim na određene tačke gde želim da imam više sjaja na licu, ali sam totalno failovala i zaboravila da stavim primer na lice koji je obavezan. Ovo je moj omiljeni od Benefita, ako hoćete postoji i malo pakovanje u Sephora, tako da ne morate kupujete celo. Ukoliko vam je koža ipak masna, onda je ovo rešenje dobro za vas. Krećemo dalje sa puderom. Moj omiljeni trenutno puder, Maybelline Fit Me Matte & Poreless, koji stavljam po celom licu koristeći Beauty Blender. I dobro utapkavam puder u lice. Trudim se naravno da dobro utapkam, da ne bi imala nigde razliku. A onda stavljam korektor. Trenutno ovo je moj omiljeni od Maybelline Anti-Age Concealer. Ili negde se zove Age Rewind, zavisi od tržišta ja mislim. Ovo je boja light i stalno ga koristim za ispod očiju zato što ima jako dobru pokrivnu moć, a laganje. Također ne ulazi u porice, naravno blendam sve ponovo sa beauty blenderom. I naravno kako je važno da stavite primer da bi vam šminka duže trajala, gde sam ja failovala potpuno, tako je važno i da sve setujete. Ovo je jedan od boljih pudara u kamenu koje sam ja probala u poslednje vreme, stvarno vam ga preporučujem ako možete da izdvojite. On setuje odlično šminku i matira lice. I sledeće što radim je da ću popuniti svoje obrve, naravno i uradite to kako ste inače navikli. Jedini savjet koji mogu da vam dam je da nemojte preterivati sa tamnim obrvama i previše onako nacrtanim jer mogu da vas učine starijim i da čak i pokvare izgled šminki. E, onda ću ih samo blago počešljati sa ovim proizvodom od L'Oreala. Ovo je kao maskarica koja služi da se obrve setuju u stvari. Daje im onako lep sjaj i drži ih na mestu celo veče u ovom slučaju. Ako nemate ovo, poslužite sa starim trikom, četkica za zube i lak za kosu. Ne znam šta mi bi u ovom videu, ali sam failovala i da stavim primer za oči. Stavite primer za oči i krenite sa jednom neutralnom senkom, tako što ćete praktično setovati taj primer na kapcima. Evo ga trik o kojem sam vam pričala. Ljudi, ako niste navikli da se šminkate, ako nemate preciznu ruku, koristite selotip traku. To je jedna od mojih omiljenih tehnika. Sigurna sam da ću imati preciznu liniju koju posle, ako mi se ne sviđa, mogu da izblendam. Tako da, ovo je, verujte, najlakši način da izvučete taj mačkasti smokey eye. I krenula sam sa jednom manjom pufnastom četkicom, dakle da nanosim ovu neku srednju brown boju koja je onako dosta hladna, u stvari neutralnog tona. Posle toga uzimam veću pufnastu četkicu i blendam ivice. Pa onda sa jednom manjom, preciznijom četkicom tamniju brown senku, koja je nešto između sive i brown, isto lepa neutralna boja, idem samo u spoljašnji ugao oka da mu dam dubinu i da u stvari tu dobijemo taj efekat izvučenog mačkastog tog smoky looka. A onda sa crnom senkom idem u samu ivicu trepavica. Zatim blendam sve sa istom onom pufnastom četkicom koju sam koristila za brown nijanse, čisto da nemam te neke jake prelaze i linije.
Onda uzimam jednu svetliju nijansu iz ove paletice. Ova paleta je mnogo slatka, iskreno vam je preporučujem. Ima puno neutralnih tonova. Dakle, stavljam ovu svetliju u unutrašnji ugao oka, tako da će dobiti sad konačno tu dubinu i taj konačno finalni izgled. Kad skinete selotep, ljudi, pogledajte. Imate savršen cat smokey eye, bez puno truda. Onda idem sa crnom olovkom, koju stavljam ispod oka i u unutrašnju, dakle tu vodenu liniju, i onda blendam sve sa tamnijom brown senkom. Dobro, vraćam se i na one četkice pufnaste. Prosto ne želim da imam vidljive linije između boja, sve dobro izblendajte, ali ne previše da ne biste naravno obrisali ono što ste uradili. I ovo je moje novo otkriće, obožavam ovaj eyeliner, konačno sam ga probala. Eyeliner naravno dodajete ukoliko inače nosite eyeliner, ako niste vešti sa eyelinerom, izbegnite ga ovaj put, jer možete da pokvarite sve ovo što ste upravo uradili. Tako da, ako volite eyeliner i ako ste navikli da ga nosite, dodajte eyeliner na ovaj look, jer mislim da daje onako baš lep finiš. Onda ide maskara. Ovo je takođe interesantna maskara, probala sam je pre neki dan i dosta mi se sviđa, nova Max Factorova maskara. Prvo uvijem trepavice, pa onda nanosim maskaru. A balmovu Mary Lou, moju omiljenu, ću da stavim u unutrašnji ugao oka. Jako je lepa nijansa, onako šampanj, neka bež boja, i daje vam taj sjaj u unutrašnjem uglu oka. Ovdje sam samo malo dodala crnu olovku u vodenu liniju, dakle na gornjem kapku, zato što sam rešila da stavim trepavice i da ne bi imala tu vidljivu belu liniju, da mi se ne vidi koža, stavila sam crnu olovku. Također, trepavice deluju mnogo gušće. E sad, još jedan mali savjet. Devojke, ako niste navikla da nosite veštačke trepavice, a ja sam ovdje spojila kikove sa onim posebnim ardelovim i ispalo je onako baš super gusto, izbegnite ih ako možete, jer mogu da budu neudobne i ako niste navikli, nemojte ih ni staviti. I da završim ten, koristila sam ovaj Benefit of Set, koji ima Hulu Light, Hulu klasičnu i tri rumenila, mnogo je slatka. Sa Hulu Light, u stvari, ja sam zagrijala celo lice, a onda sam klasičnu, onu normalnu Hulu dodala kao konture, da, koliko je moguće, bar malo iskonturišem moje prilično okruglo lice. I naravno, ako volite highlighter, dodajte malo highlightera iznad jagodične kosti, ali nemojte preterivati, i to je još jedan mali savjet, jer bilo koja da je svečana prilika u pitanju, matura, venčanje, puno će vas slikati, bit ćete na puno slika, bit će puno blica i ako previše sijete, može da bude jako ružno. Ovo je trenutno moj omiljeni Carmine Sephora Lip Stain, ovi su jako dugotrajni i eto, izabrala sam neku onako neutralniju nijansu. S ovim karminom stvarno možete da pijete i da jedete celo veče, neće se skinuti. Hvala vam puno što ste gledali, lepo se provedite na maturi. Ukoliko niste, prijavite se na moj kanal i pogledajte moje prethodne videe. Naravno, lajkujte ovaj i šerujte ako vam se sviđa. Ćao, hvala vam puno, vidimo se u sljedećem videu.